85 godina igranja odbojke u Staroj Pazovi odbojkaški klub Jedinstvo je proslavilo u hotelu Vojvodina zajedno sa svim zaljubljenicima u ovaj sport, ali i generacijama koje su načinile mnogobrojne uspehe tokom 85 godina postojanja. Pored nekadašnjih i sadašnjih igrača Jedinstva, jubileju su prisustvovali i čelni ljudi Odbojkaškog saveza Srbije na čelu sa predsednikom Evropske odbojkaške konfederacije i predsednikom Odbojkaškog saveza Srbije Aleksandrom Boričićem. Izuzetno je teško održati se toliko godina iz ne tako velikog mesta, ali ta ljubav koju su prenosili iz generacije u generaciju, uspeli su da opstanu prvo sa muškom, a zatim su dodali i žensku ekipu. I sigurno je da ako imaju pravu podršku lokalne samouprave, a imaju trenutno, međutim, kako postižu rezultate dobre, treba nam više. Nadam se da će ispuniti obećanje oko nove dvorane i da srpska odbojka ne treba da brine za Pazovu, za dobre rezultate i za budućnost. Izuzetno je važno što imaju jako veliki broj dece, jer bez dece nema budućnosti, a ovaj klub ima budućnost. Predsednik odbojkaškog kluba Jedinstvo Bogdan Mamuzić istakao je da mnogobrojni uspesi ovog kluba ne bi bili mogući bez velike podrške lokalne samouprave na čelu sa predsednikom opštine Stara Pazova Đorđem Radinovićem i tim povodom predao je i povelju predsedniku opštine. Mi smo zaista ponosni na odbojkaš klub Jedinstvo zato što svojim rezultatima, uspesima, ali i ogromnim brojem dece i omladinaca i mladih ljudi okuplja u svom klubu i čini naravno našu omladinu zdravijem i ponosni smo na to, jer ovakve rezultate ipak za jedno ovako mesto kao što je Stara Pazova zaista su veliki i ogromni. Jubileju su prisustvovali i dve dame koje su rame uz rame sa svojim nekadašnjim saigračicama napravile uspeh koji će zauvek ostati kako u analima Jedinstva, tako i u analima odbojke u bivšoj Jugoslaviji. Prvo mesto u državi 56. godine ostvarila je tadašnja ekipa Stare Pazove na čelu sa kapitenom Nadom Takač i Ljubicom Bubom Čortan, kojima je odbojkaški klub Jedinstvo takođe uručilo povelje u znak zahvalnosti. Mi smo igrali po šljunku, po nesređenom igralištu, u svojim patikama, u svojem modelu. Ali, eto, i u tim prilikama i o tim ovim vremenima smo bili prvaci države. Taj doživljaj, kad je kapitan došao i rekao, izvukli smo Čakovec, mi smo ostale bez teksta. Ali sutra dan smo odigrale tako da smo pobedile sa 3-0. To je nešto što se pamti, što se priča i deci, mislim, ovoj manjoj deci. Odbojka u Pazovi je nešto što ja mislim da to nema nigde. Plaketu koja se dodeljuje na svakih 5 godina za izuzetne uspehe u okviru odbojkaškog kluba Jedinstvo ove godine zadužio legendarni igrač, a potom i trener Đorđe Kolarević. Ja sam tamo dobio razna priznanja, oktobarske nagrade, sportista veka i tako dalje, ali mislim to je sve mogao i neko drugi da dobije, međutim ovo su mi dali odbojkaši kojima sam ja pripadao 55 godina. Ja sam u klubu od 1959. godine do prošle godine i kao igrač, i kao trener muški, ženski i tako dalje. I eto, završio sam sa svoje 72 godine, od 72 godine 55 godina sam proveo u odbojci. Puno rada, truda i posvećenosti kako sa prvim timovima, tako i sa mlađim kategorijama svrstali su Jedinstvo među najbolje klubove u zemlji. Jubilej od 85 godina samo je još jedan dokaz koliko se odbojka voli i poštuje u Staroj Pazovi. Ovo je jedan veliki uspeh, veliki jubilej i mislim da malo klubova u našoj državi može da se pohvali jubilejom 85 godina tradicije igranja odbojke u jednom mestu. Ja sam samo jedan, ili možda se u ovom momentu poslednji u nizu predsednika, igrača, trenera koji je u jednom vozu na kraju, u jednom vagonu koji je spreman sigurno da dalje prihvati ostale vagone i do narednim godinama i u narednim decenijama klub se razvija i pravi što je moguće bolje rezultate. I kada se sve sabere, možda je ovo samo početak ili smo možda negde na pola puta. Jedno je sigurno, ovo nije kraj.